E, ova rečenica koja nas je zabrinula kad smo je prvi put čuli. Nema lidera među savremenim političarima. Svet srlja u propast. To je rekao sada već pokojni Henry Kissinger. A koliko smo mi u stvari daleko od propasti i da li može da se ugasi ta vatra na istoku ili će se ona rasplamsati i na zapadu? Šta to jača desnicu? Kriza liderstva ili društvena kriza? I da li će planeti zaista sledeća godina biti još gora kada na biralište izađu građani Evropske unije i Sjedinjenih Američkih Država? Moj gost ovoga jutra Ognjen Pribićević, nekadašnji ambasador Srbije u Velikoj Britaniji i Nemačkoj. Dobro jutro i dobrodošli. Hvala. I dakle, mnogo smo pričali, mnogo se priča o medijima, o Henryu Kissingeru i čini mi se više nego ikada pokušavamo da razumemo te njegove poruke koje je on slao. Nisam sigurna da smo do pre par godina uopšte pridavali u Srbiji veliki značaj Henryu Kissingeru i svemu što on misli i govori, ali kada se kaže da je svet i kada on kaže blizu propasti, mi se očigledno sa tim slažemo. Kad kažem mi, mislim ljudi koji u medijima analiziraju neku svetsku scenu. Jeste vi slažete sa tim da je propast blizu? Pa, ja bih pre rekao da je jako ozbiljna situacija, da svakako dosadašnji međunarodni poredak, institucije, vrednosti se urušavaju i ovo što je vrlo tačno, što je Kissinger rekao i od čega ste počeli, da nema više velikih svetskih lidera, a to je samo izraz ovoga o čemu sad govorimo, znači o toj u tom urušavanju i međunarodnog poretka na jednom nivou, na drugom institucije i sistema vrednosti i treći nivo urušavanje ljudskog kapitala. I tu je Kissinger apsolutno u pravu i u pravu ste, kada ste malo pre rekli, nismo pridavali značaj, bojim se da ni u svetu, ni, bojim se u Americi da nisu pridavali, jer Kissinger od 12. godine, samo kratko da kažemo, upozorava na opasnost približavanja NATO-a ruskim granicama. Od 12. godine uporno daje intervjue, piše kao i neki drugi profesori ugledni. Nije se tome pridavalo. Znači, evo sad smo ušli u ovaj rat. Ja bih jako voleo da pridamo značaj ovome što sada govori, gde upozorava na krizu liderstva i na krizu, jednu veliku krizu humanističkih društvenih nauka. Zašto uopšte vidimo ovu krizu liderstva? Zato, iz jedan od razloga koje on navodi, po meni jako bitan, jeste da su humanističke nauke skrajnute. Koje su to nauke? Filozofija, političke nauke, sociologija, pravo, ekonomija. Svi hoće da budu menadžeri, neki školuju se za menadžere. A ove nauke, zašto su one bitne? Kriza liderstva, izraz krize sistema vrednosti i najvažnije stvari, nema ideja, nema velikih ideja. Evo ako se okrenete, sve ideje se vezuju da ova kamera bude još bolja i ona za 5 godina će nas, ne znam kako, mislim, napravit će nas da kao, prosto doće do savršenstva sve. Ovi telefoni moćete pričati sa Saturnom, neko će otići na Saturn, jel? Ali to su ideje u tehnologiji, ali nama nedostaju, tu je Kissinger u pravu i Aron, veliki filozof pre davne, 50-60 godina, je rekao veliki lideri i veliki pokreti su oni koji slede velike ideje. Mi nemamo ideje, imali smo, da kažemo, samo zadnjih 100 godina socijalizam, kapitalizam, kao velike demokratiju, ali danas ovo društvo je suviše brzo se razvilo i ostala je velika rupa između onih ideja koje su nekada bile. Evo, samo da kažemo, je li ovo društvo naše demokratsko, kapitalističko, socijalističko, kakvo je? Kako je ono u Americi? Je li ono kapitalističko, demokratsko? Znači, nijedan od ovih izraza više ne odražava ovo vreme. I to je najveći problem. A šta je propast? Šta je propast? Pa propast mislim, je, na koju vrstu propasti upozorava? On upozorava. Pa, evo da kažemo, to je urušavanje jedne civilizacije, kao urušavanje Rima. Tu se najčešće u svetu, vi danas imate pre možda mjesec, dva dana, ekonomist je posvetio, najčuveniji časopis na svetu u ekonomiji, je posvetio nekoliko tekstova sa puno slika iz onih fresaka iz vremena Rima i ukazao kako je završio Rim i postavlja pitanje
da li to nas čeka? Da li nas čeka propast? Znači, to je to. Propast kad se jedna civilizacija do kraja uruši i onda nešto novo nastaje. Kod nas je problem samo taj. Aha. Samo jednu stvar. Kod nas je problem ovo nuklearno oružje i sukobi velikih sila koje tu propast mogu začiniti sa nečim o čemu bolje da ne pričam. Dobro, da, to je, da, da, to je propast to je, u pravom smislu pravom, te reči. Propast je ali... ovo sa Rimom. Znači, prosto jedna civilizacija više ne funkcioniše i onda dešava se nešto novo, ali ona dođe do nekog svog kraja. Jeste, ali neko će reći, dakle, upravo je ta kriza liderstva dovela do toga da desnica u Evropi jača. Da. I kada pogledate desnicu u svom izvornom stanju stvari i poruke koje oni šalju, evo, pa i konkretno recimo Đorđe Meloni, koja je juče bila, tako je, i gošća je Beograda, italijanska premijerka, prvi put dolazi sada, od kada je došla na tu funkciju, imala je jednu retoriku u izbornoj kampanji, a onda danas kada je slušate, ona ne predstavlja desnicu, barem ne u svojoj retorici. Je li to u stvari pokazatelj da vi ne možete tu politiku desnu da održite dok je ovakav, dok je ovakva postavka stvari? To nam je nada, upravo to što govorite. I to je sreća. Nada, velika. Nada i velika sreća. Upravo ona je to primjer toga. Najbolji, zato što je ona uzela vlast sa retorikom koja je bila antievropska, anti-NATO, vrlo blizu Rusije retorika, antimigrantska, a sada ona sprovodi politiku manje više sličnoj svojim prethodnicima. Zašto? Zato što je sistem, to nam je nada, to nam je nada da je sistem i pokazuje se još uvek dovoljno jak da sprečava ekstreme. I zato je pravi moment, dok je sistem jak još uvek, znači zasniva se na nekom sistemu vrednosti, a taj sistem vrednosti je da ljudi treba da idu u školu, da uče, da jedu, da rade. Razumete, sistem još uvek je jak i on se brani. A u Evropi, u Italiji, konkretno Italija, je zemlja koja praktično je deo, koja je srž Evropske unije. Evropska unija je najbolji i najlepši pokret koji je nastao uopšte institucija u istoriji čovečanstva, je mirovni. Zašto je nastala, vraćamo se na Evropsku uniju, da bi se Nemci i Francuzi pomirili posle tolikih ratova? I kažem, to nam je nada da desničari, u ovom slučaju najbolje njen primjer, kada dođu na vlast, vide da prosto ta politika je neprimenljiva. Oni to sami o čemu su vide. Pričali, to ne prolazi. To ne prolazi. Ne može. Ono, to ne može da se ostvari sada, ali treba reći sada. Mm-hmm. Za 5 godina, za 10 godina možda će moći. I treba iskoristiti, to je Kissinger govorio, imamo još 10 godina, ja se potpuno slažem sa tim, još 10 godina da se privedemo razumu i pameti i da vidimo šta ćemo da uradimo sa svim ključnim pitanjima. A koja su to ključna pitanja? Ključne, otkud ovi desničari? Ogromno socijalno raslojavanje. To je ključni problem. Model društvenog razvoja je pogrešan, koji se zasniva na neoliberalizmu, koji je super u smislu da promoviše najbolje preduzetnike, najpametnije, najinteligentnije, ali problem je što od nas 1,3 milion mogu da naprave ovu kameru, kompjuter, automobil, elektro, ovo, ono, a mi ostali radimo druge poslove. Mi ostali nismo ti koji pravimo svemir. I onda se ne osjećamo dovoljno cenjenim, poštovanim od strane društva. Tako, a razlika u prihodu ovo koje je napravio kameru i mene i vas i 1:100 miliona. E, to je to. Znači, a naš rad naučnika, novinara, vrhunskih nije baš toliko 100 miliona puta manji od ovoga koji pravi vrhunsku kameru, telefon, automobil. E pa kako se to rešava? Dakle, vrlo jednostavno, porezima. Vrlo jednostavno. Znači, vi imate danas situaciju da Musk i sva ta čude, Zuckerberg i ti ljudi, oni raspolažu bogatstvom koji je jednako bogatstvu cele Srbije. Je li to normalno? Evo, samo to pitanje. Je li normalno da on na svom računu, kao što mi imamo 100.000 dinara, 500.000, 1 milion dinara, on ima 60 milijardi evra ili dolara? Nije normalno. Prosto, te pare, to je ogroman nesklad u moći između ogromnog broja ljudi i tako malog broja. To je jedna dimenzija. Druga, obrazovanje. Znači, je li normalno da u Engleskoj, u Velikoj Britaniji, u Americi dobro obrazovanje košta 300-400 hiljada dolara, evra? 300-400 hiljada. Znači, koliko vi ste
super novinar. Vi to ne možete da platite u Americi. Ja radim moj posao super da imam profesorsku platu $10,000 u Americi. Ja ne mogu to da platim. Ko može da plati Oxford, Princeton, Cambridge? Kinezi. Tako je. I onda dolaze... Indici. Tako je. Odlično. Eto to. Najbogatiji Kinezi, Indici. Ali šta će sa ovima? To je problem i sa Holandijom, sa ovim migrantima. I otkuda je ovo pobedio? Nema stanova. Razumete, nema stanova u Holandiji više. Gde da žive Holandjani? Prosto, društvo se neravnomerno previše razvija. To je jedan, samo da kažem, problem. Socijalno obrazovanje i ovo što govorim, humanističke nauke. Hoće inženjeri, ne mogu da oni osmišljavaju te ideje. Dobro, ali vratite mi se na poreze. Kad kažete porezima se to rešava, šta se tu radi? Šta, ako si bogatiji od toliko, daj više para državi? Evo da vam kažem, moj otac je doktorirao na Oxfordu 1957. godine na Balliol College-u i on se bavio radničkim pokretom Velike Britanije i njegova knjiga je o tome. Tada, posle Drugog svetskog rata, porezi u Velikoj Britaniji na najbogatije su bili 88%. A 88%. Zašto? To je posle Drugog svjetskog rata, trebalo je obnoviti kuće, trebalo je obnoviti škole. Dobro, to je destimulacija, bogaćenje. Upravo to. Ali samo sekund, znači, oni su se vremenom smanjivali. U Margaret Thatcher vremen došli su na 24%. Upravo to, destimulacija bogaćenja, odnosno razvoja. To je suština problema, da sa ovako velikim socijalnim razlikama ti ćeš da imaš ove ogromne probleme. Razvoj se mora usporiti. Da li samo kroz poreze, da li kroz drugi, prosto država treba da osmisli. To su te nove velike ideje. Ove ideje da ti nekog oporezuješ, to su socijalističke ideje koje su bile na zapad. To su ideje pre 70 godina. I te ideje očigledno današnjem vremenu više nisu adekvatne. Ali treba da se pojave nove ideje koje će reći, slušaj, Zuckerberg, Musk, ti ako imaš 60 milijardi, ok, ali te pare se more... Pogledajte na šta liči infrastruktura u Americi. Kao da je Afrika. Zašto? Zato što bogati neće da ulažu u infrastrukturu, a država nema pare. Samo to pogledajte. Dobro, država ima pare za naoružanje i za vojsku, ali nema pare za infrastrukturu. Ali to je tako. To je logično. Pa dobro, znači onda imate problem od države, što ne bi država prva počela da rešava problem, pa onda Musk, Zuckerberg i ekipa. Jeste, ali da, tako je. Znači onda je stvarno problem političkih elita. Tako je. Iznad svega problem političkih. Ti moraš da nađeš ravnotežu između onog što ulažeš u vojsku i bezbednost, koje su najvažnija stvar. Mislim, tu, ako danas nekom to nije jasno, onda ne znam više šta treba. Znači, mi kao ljudi, pre svega moramo biti sigurni, a to su vojska, policija, a tu nema nikakve dileme. Pođite od Rima do danas, uvek. Zašto je Evropa i Evropska unija danas tako slaba? Zato što u vojsku ulaže manje od 2%. Pa evo, pametili su se. Pa sad su se nešto malo kreću. Da, Nemci kreću da ovaj program od 100 milijardi što je Scholz predložio, ali će trebati vremena, jer kulturološki oni su izvan tog vremena. Znači, mi imamo nekoliko prioriteta. Bezbednost, zdravstvo, obrazovanje. To su tri ključne stvari. Na tome se sve zasniva. Da mi budemo sigurni, da deca idu u školu, da budu pametne i da budemo zdravi. Sve ostalo je šta pretekne od toga. Dobro, ali kada pogledamo etničku mapu Evrope danas, koliko je, pomenuli ste migrantsku krizu. Krizu, da. Zašto je kriza? Zato što je preveliki broj ljudi u prekratkom vremenu ušao u Evropu posle ovih očajnih politika zapada, katastrofalnih na Bliskom istoku, koji su pošli tamo da donesu demokratiju, sreću i to, a doveli su do toga da se kao bumerang vratili milioni izbeglica iz Sirije, Iraka, onda su uz to došli ovi iz Pakistana tim putem, iz Bangladeša, i vi danas imate jedan potpuno promenjenu krvnu sliku u Evropi. To je ogroman problem. Evo, postotke, samo da vidite, tu su u svim tim zemljama broj novopridošlih prelazi 10% broja stanovnika. A sve je krenulo, ćete se složiti? Mislim, krenulo. Da. Nekako je Irak bio tačka pucanja. Tako je. Arapsko proleće imamo u tom trenutku. Dakle, i to mnogi ocenjuju da se Americi, uopšte i Zapadu, današnje vratilo kao bumerang. Da, ja sam baš to pisao u mojim radovima. Evo sad pogrešili? Zašto je uvođenje demokratije u Iraku bila greška? Evo, tu je sad, gde su pogrešili? Tu je kriza, pre svega, akademskog sveta, kriza obrazovanja se pokazuje. Ti imaš Princetone, imaš Harvard, imaš Stanford, znači imaš od 10, imaš 9, uz Cambridge i Oxford, to su 10 top univerziteta. I ti sa svom tom pameti nisi u stanju da predvidiš da ti ne možeš svoj model društvenog razvoja, uključujući demokratiju,
preneti u arapski svet. Bez obzira koliko se tebi ne sviđaš, a tamo je užasne stvari se dešavale u zemljama, kao, između ljudi, užasne stvari, na odnosima muškarac, deca, žena, muškarci, žene, užasne stvari, necivilizacijske sa našeg evropskog stanovišta. I pošlo se od toga da ti kad dođeš tamo sa vojskom, da ćeš ti to tamo da demokratizuješ u kratkom periodu, da ćeš ti da preneseš model. E tu je meni početak i te krize akademije na zapadu, da jednostavno u sve te univerzitete ti nemaš profesora koji kažu čekaj, ne može to tako. A zašto ne može? E pa ne može zato što se civilizacije razlikuju. Znate, zato što to je ono što je Huntington pisao pre onoj čuvenoj knjizi Sukob civilizacija pre 40 godina. On je, nažalost, za razliku od Fukuyame, recimo, koji je pisao Kraju civilizacije, ovaj je rekao sukob civilizacija. On je govorio o različitost civilizacija, o tome da globalizacija približava naše civilizacije. Jeli, vi ste u Kini za jedan dan, vi sad završite sa mnom, zovete iz Kine, javljam vam se ovdje na televiziju neko iz Kine, iz Indije. Znači, mi smo se previše, da kažem, zahvaljujući tehnologiji, povezali, ali jedna stvar je kad se povezujemo preko telefona i preko kamere, a druga stvar kad se ljudi krene ovo neverovatno spajanje ljudi različitih kultura. Svako donosi svoju kulturu, kulture se po Huntingtonu sukobave. I šta će se Evropi desiti i šta, ili šta se Evropi sad već dešava dolaskom drugih civilizacija? Evo šta se dešava. Evo ga AFD u Nemačkoj na 20% koji ima samo jednu politiku kao i ovaj Holanđanin. Ovaj Holanđanin koji je došao sad na vlast, on ima politiku stranci napolje. To je prosto, ovo se konkretno odnosi na Tursku, posebno na Tursku i na ove sve druge koji dolaze izvan evropskog sveta, to je ista politika AFD-a, to je bila politika i ove premijerke italijanske koja je promijenila. A gde napolje? Vratite se, vratite se u svoje zemlje. E sad tu ima, znate, tu sad počinje nivo, onda se javljaju organizacije zaštite ljudskih prava i kažu ok, da se vrate oni koji imaju gde da se vrate, ali šta ćemo s onima koji nemaju gde da se vrate, znači gde nema više ni kuća, gde bombe padaju svaki dan. Znamo, to je nemoguće. To je nemoguće, naravno, to je nemoguće, čak ti ne možeš ni silom te ljude isterati jer zapravo nemaš ih gde odvesti, ne možeš ih ostaviti na moru jer to je totalno nehumano i necivilizacijski. Da, ali imate onda i Veliku Britaniju, dakle, prvo se priča da se ponovo oživljava priključivanje Evropskoj uniji. To izjavljuje predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen i poziva mlade da preokrenu Brexit. Je li realno da se to desi danas? U ovom trenutku ne. Iako je procenat onih koji bi glasali za ostanak u Evropi je danas 57%. Znači, to je enormno visok. Znači, shvatili su da su se prešli. A prešli su se po svim pitanjima. A da samo jedno, kažemo, a to je broj izbeglica. Znači, zašto? Zašto je Britanija izašla? Britanija je izašla zbog migranata. Koliko ih je tad bilo? 300.000 na vrh. Koliko ih je danas, na današnji dan? 600.000. Znači, duplo se uvećao broj. Naravno, oni su smanjili broj migranata koji dolaze iz Poljske, Bugarske, koji su tad bili dominantni, Rumunije. A gde se povećao? Ukrajina. Ukrajinci su prešli i Poljsku, Nemačku. U Holandiji su oni među dominantnima, u Velikoj Britaniji tradicionalno. Znači, prosto Brexit nije realno da se pomeri u ovom trenutku. Budući predsjednik vlade, koji će biti sigurno laburista prema sadašnjim rezultatima, oni imaju negde 25, ne odsto, nego ovi su, konzervativci su pali na 16, 18, a ovi su 46. Pazite, to je tri puta ih ima više. Tako da kažem, ne možemo nikad reći sasvim sigurno, ali najverovatnije će laburista biti ovaj Stiner, predsjednik vlade. On je rekao da neće pokretati to pitanje, što znači da to nije u ovom trenutku realno, ali ne bih isključio da se to pokrene za 5 godina, za 10 godina, jer je Britanija već imala jedan referendum odmah posle ulaska u Evropsku uniju, 2 godine kasnije, u Evropsku, tada se zvala zajednicu. Tako da me ne bi začudo da imaju treći referendum i da se vrate u Evropsku uniju, ali previše otvorenih pitanja, izbori sljedeće godine, američki izbori, ovi ratovi, tako da čeka nas jako teško složeno vreme sa možda previše izazova, gde glavna pitanja su pitanja interneta, tehnologija, uticaja na naš mozak, humanističkih nauka, socijalnih podela i bezbednosti. To su neka pitanja koje će obeležiti ne samo sljedeću godinu, nego narednih 5 do 10 godina. Da, evo sad, baš smo pričali juče o tome, dakle, i pisao je i Bisanić, Dragan Bisanić, tekst za Tanju, 40
70 izbora u 40 zemalja. Da. Kakva je to godina koja nas čeka? Izborna godina gde će se reflektovati svi ovi problemi, znači ovi problemi o kojim smo sad malo prepričali, oni će uticati kako će se ljudi opredeljivati, ali tu je još Kissinger, samo da kažem, bio u pravu kada je rekao ništa od toga. Kako god oni glasali, ključno je da se ove velike tri sile, a pre svega velike dve, Kina i Sjemeničke države, dogovore oko nekog pravca. Jer uvek veliki određuju pravac. Jeste. A u stvari šta je sad pravac? Dakle, vi imate s jedne strane rat u Ukrajini koji počeli smo da stavljamo na poslednje strane novina po važnosti. Nekako koliko je mrtvih, o tome se više i ne priča. Ne priča se ni šta su ciljevi, ne priča se ni kako teče rat, ali se i tekako priča o tome šta se dešava u pojasu Gaze. Tekako se priča, to već skoro koliko, dva meseca to traje. Dakle, vi pričate o tome da ima hiljade civilnih žrtava. 15.000, navodno, sam vidio juče. Tako je, ali isto tako pričate i o pobuni u Evropi, u Americi, protiv svega što se dešava u pojasu Gaze. Štrajkovi, odnosno nisu štrajkovi, nego su protesti protiv antisemitizma s jedne strane i protiv ubijanja nedužnih civila s druge strane. I meni je, recimo, Engleska pre jedno 2-3 nedelje, London, onaj ogromni protest od milion ljudi na ulicama. Koji su bili pro-arapski, pro-muslimanski, tako je, da. Orijentisani mi je stvarno bio neverovatan. Ali toga više nema. Možda je zahladnelo, pa nema više toliko želje za tom vrstom šetnje. Jel će i to proći? Jel ćemo i to zaboraviti? Tako je, tako je. A šta će nas dočekati? Vidite, to je, dočekat će nas još veće zlo. Jer to je dve osnovne karakteristike vremena, je upravo ovo što vi kažete, da se sve tako lako zaboravlja. Vest, stiže vest. Evo, vi sad kažete Ukrajina zaboravljena. Apsolutno, a to je dominantan sukob. Nije Bliski istok, nego Ukrajina. Zašto? Zato što se dešava između, ne samo što je ovde u Evropi, koja je uvek važnije područje, važnije zato što su svi ratovi kretali veliki odavde, i prvi i drugi svetski rat. Nije to da mi sad volimo što smo Evropljani, pa sad smatram, nego da smo mi najvažniji. Ne, ratovi su se ovde dešavali i ovde su počinjali i ovde su se završavali. Znači, mi zaboravljamo, a te drugi svetski rat, ljudi su zaboravili, kako ti zaboravljaš na strahote proteklih ratova, tako se povećava mogućnost da ih ponovo doživiš. I to, i druga stvar, to je da ljudi sve uzimaju zdravo za gotovo. Mi uzimamo zdravo da ova sijalica svetli, da ima struje, da ima vode, a imaju li ljudi u Gazi, imaju li u Ukrajini? Nemaju. I u tom smislu mislim da su ta dva konflikta u stvari nešto, i to nasilje unutar, između država i unutar država, je nažalost nešto što će se, što vi kažete, šta će biti sljedeće, sačekat će nas još više, baš zato što ne rešavamo probleme, ali ne rešavamo ih suštinski, počeo od međunarodnih odnosa. Evo vi, gde su danas Ujedinjene nacije? Gde je danas Ujedinjene nacije da govore nešto o ovim temama? Mi čujemo povremeno generalni sekretar, neko kaže, to je možda peta ili deseta vest. Jel? Na, pa dobro, zato što su skrajnute, dozvolili. Da, pa dobro, oni su dozvolili sebi da budu skrajnuti. Da, a dozvolile su Sjemeničke države, Rusija pre svega, jer ko su Ujedinjene nacije? Amerika i Rusija, onih pet. Tako je, pa Francuska, dobro. Engleska, ali onog Italija, momenta Velika kad ste Britanija. Rusiju proglasili tako za nepoželjnu, nema da, unutra, više ni međunarodnog više prava. Ne, tako, pa da. I nema ni međunarodnih organizacija. Tako je. Samo mi za kraj recite, pošto apropo tih izbora, američki će svakako biti najvažniji. Tako. Za nas će biti važniji američki nego evropski sigurno, izbori, sigurno. Ali apsolutno, i za Evropljane su važniji američki, zato što oni opredeljuju. I počeli smo ovu emisiju pričom o tome koliko će zapravo ta nepodrška promuslimanskog stanovništva i muslimanskog stanovništva u Americi Bidenu oslabiti demokrate. I da li može u poslednjem trenutku da se desi da uopšte ne vidimo Bidena u izbornoj trci? Pa ni Trumpa. Da. Znate šta, ništa. U tim izborima američkim ovim je sve nepredvidljivo. Iako sad rezultati, i ovi sad rezultati što ih vidimo, to sve možemo da stavimo na stranu. Apsolutno je moguće da ne vidimo ni jednog ni drugog, a moguće i jednog i drugog. A što se tiče podrške, ona je jako bitna, a on tu podršku gubi. Ali je
pitanje gde ta podrška odlazi. Ona Trumpu sigurno neće otići, jer Trump je vrlo tu rezolutan, on je pro-izraelski mnogo više nego Biden. Tu će se možda pojaviti neki manji kandidati po značaju koji će otkidati glasove jednom ili drugom, jer nekad pojavio se i taj Perot pre svoje vremeno, pa je uzao 10%, odnesećam se više kome. I sad se pojavio jedan. Tako da, ali poenta je, apsolutno ste u pravu, poenta je na tim izborima, zato što je i dalje, uprkos tome što Amerika ni izblizu nije, što je nekad bila, ona je i dalje centralno mesto ove civilizacije i otuda dolaze. Kako bude u Americi izbori, to će imati uticaj na Evropu i zato, kažem, polu u šali, polu u istini, i za same Evropljane važniji su ti izbori nego svi ovi njihovi. A jel vidite mogućnost, recimo, da Michelle Obama bude na predstojećim izborima? To je jedno od najzanimljivijih rešenja. To je svakako jedno od najzanimljivijih rešenja. Ali realno, pošto ste mnogo pričao o tome. Da, mislim da je realno, samo stvar je to da li ona to želi, pre svega da li ona to želi. To ćemo videti, znate. Ali to je jako zanimljivo, jer ona bi bila jako ozbiljan protiv kandidat. Jako, jako ozbiljan. Kako o tome odlučuje? Pa ona sigurno ne. Pa, znate šta, gledajte, ako je izričito ne, onda... Da, onda, znate šta, ipak i dalje ličnost, ako je izričito ne, ali odlučuju ljudi koji vode demokratsku stranku, a to nisu samo ovi prvaci politički, to su i bogati Amerikanci, kao i republikanskoj stranci. Jer je poslednje istraživanje pokazalo da je u stvari najpopularniji političar u Americi Obama. To smo vi i ja pričali. Koji ne može da se kandiduje. To smo vi i ja pričali, znate, to se gleda, ja sam u mom radu koji sam objavio prošle godine, o kome smo dosta pričali, ono Trump, Johnson i novi primitivizam, baš stavio listu na Instagramu 10 najpraćenijih ličnosti i od tih 10, 7 ili 8 su njihovi nove Kim Kardashian, ja ne znam jedna kako se zovete, i tu su samo još Ronaldo na 10. mestu i Obama na 7. mestu. Tako da je tu, nema nikakve dileme kad je na tome on 7. da je on, što vi kažete, daleko najpopularniji. I on je posljednji pravi predsjednik Sjedinjenih Država. A znate šta to znači? Da je bio prihvaćen i od jednih i od drugih. Kad kažeš predsjednik, to je Obama. A Trump ima mnogo protiv, a kontroverzan je i Biden. Ovo je posljednji predsjednik koji je bio u onom... Amerikanac. Amerikanac, tako. Hvala vam mnogo na gostovanju. Hvala vama. I vidjet ćemo se ponovo kada bude bilo nešto važno, malo da porazgovaramo. Tako je, tako je.